Što se mene tiče, eto im ih. Ja ih koristit neću, moje djeca ih koristit neće. Eto njima azbuka i pismo sa dva slova, samo neka ne kradu naš srpski jezik. Mislim da je to čista sprdnja na naš srpski jezik, da ta dva nova slova su totalno bespotrebna u našem jeziku. Da ako hoće već da koriste ta dva slova, nek izbace ovih Vukovih 30. I želim samo da pitam, ako su toliko drevna ta dva slova, zašto se nijedno crnogorsko prezime ne sadrži ni činiđe? Ono nešto što sam vidjela, ja zaista ne razumijem. Stvarno ne znam o čemu se radi, jer ja tako ne govorim, nisam tako naučila i ne znam kako ću sutra njega da naučim ta slova, jer zaista ja pokušala sam da pročitam, ali nije išlo, pa sam odustala i jednostavno sada ne marim mnogo za to, pa kad počne u školu vidjet ćemo. Ja ne podržavam to, ja sam protiv toga, to nije nikad bilo sad. To su neki stari običaji narodni bili, taj jezik takav govori i oni sada hoće da se vrate na to staro nešto. Tako da nisu autentični, da ne bude kao u Srbiji ili i drugim ovim republikama bivše Jugoslavije. Znači hoće nešto svoje.